snimi za $5.000, opet Magic Unbox. Prvo, Magic Unbox, ja nisam snimio za 5.000, snimio sam ga za dosta manje. Drugo, u Magic Unbox je bio lik Juka i ekipa kojom sam ja verovao. Međutim, Juku je skamovao taj neki lik, to je priča koju ja znam, je skamovao taj neki lik i krenuli su ljudi kao da shvatili kao aha, skam ovo ono. I ja kad sam vidio da svi pričaju da je to skam, ja bi u fazonu, zašto da mi video koji fazon već ima 300.000 pregleda, znači već ono ljudi su ulazili i sve, zašto bi ja davao, kako se zove, držao tu reklamu još uvijek, brate, kad svi pričaju da je skam. I ja uzeo, brate, privatizovao video. Šta se desilo nakon toga? Taj lik koji mi je uplatio pare za taj video je samo refundovo pare nazad. Dakle, ja sam tu ostao bez novca. Isto kao i mnogi ljudi. Skamovan, isto. Znači, apsolutno, ono, naravno, ne krivim Juku u celu tu priču, niti odakle ja znam šta se sad tu desilo, brate, oni su imali tamo neki beef međusobno, šta se tu desilo u firmi, nemam pojma. Samo ja znam da sam ja uradio reklamu, dobio novac, video da je skam kasnije, obrisao reklamu, izgubio novac. To je to. To je, brate, neka, kako se to kaže, ono, lekcija koju sam naučio i od tada ja nikad više nisam reklamirao neki skam. Nisam ni tad želao da bude da ja reklamiram skam, nego jebi ga, to bilo 2019. Brate, bio sam ono klinac, brate, koji sam teo na brzaku uzmem neke pare i čao, doviđenja. Bolelo me kurac. Verovao sam da će sada bude okej, međutim nije bilo sve okej. Šta da reš, brate? Jebi ga. Nixa Zizu je bio jedan od glavnih skamera u Magic Unboxu. Ne, Nixa je držao drugi sajt, brate. Magic Unbox je bio Juka, ja mislim. Ne, zapravo Nixa pisao si Magicu, dobio si coacha. Da, Nixa je imao Magic, a šta je biše bio Juka? Koji on sajt držao? Onda ja nisam reklamirao Magic Unbox, ja sam reklamirao neki drugi, brate. Glory Unbox. Glory Unbox, evo ga video. 320.000 pregleda. Glory Unbox je bio, evo ga. Da, to je bio Jukin sajt. Da, pritom ja mislim da u početku ja nisam ni znao da je to Jukin sajt. Fazno, dopisivao sam se s nekim na Skype-u random likom. I onda je, kad sam ja snimio prvi put video, ja dobio nešto nerealno. Dobio sam ovaj monitor, dobio sam 2 laptopa, dobio sam, ne znam šta je još, brate, PlayStation 4, haos neki sam dobio. I onda mi je Juka pisao kao, ja sam, kao, to je moj sajt. Ja rekao, idi bro, kurac, bre. Kaže on meni, kao, znaš da si ti legit ovo dobio? Kao, nismo ti namestili, ti si stvarno dobio kao sve ove pakete, ovo sve što sam dobio. Dobio sam 3-4 € robi, koje sam mogao kao da prodam i sve. Kao, ti si to legit dobio. Rekao, okej, GG. Ali kao, ajde snimi kao ponovo, kao, sad ćemo da namestimo kao šta već, nemam pojma ni ja. I PlayStation 4 kao, eto ti na kraju ništa. Jel ti stiglo to stvarno? Ne, nije, zato što nismo teli da izgledalo je mnogo fake. On meni kaže da sam ja to stvarno dobio, znači nisu oni meni namestili da ja sve to dobijem. Ali kada sam završio to, kada mi je Juka rekao da je to njegovo i sve, onda smo bili u fazonu, brate, izgleda mnogo fake, brate. Ako sam ja sve legit dobio sam ono robu od 4.000 €, izgleda baš fake. Sad kada onako malo sam i odrasao i sve, prošlo je dosta godina od tad. I Juka je tu, brate, bio skamovan. Ja verujem da je on teo da napravi tu dobru priču, ali Juka je, brate, tu bio skamovan. Ni on nije znao u šta ulazi, tako da cijela ta priča, brate, oko toga jebi ga, brate. Ma ne verujem, lik i danas laže mulje i šta god, samo da nešto zaradi, skupi koji pregled. Retki su realni, iskreni koji ti. Ma gledaj, pazi, ja Juku znam privatno, Juka je jako dobar. Juka se i dosta promenio od pre nekoliko godina. Juka je jako dobar lik. Juka je uvijek bio dobar lik. Samo ja mislim da on nikad nije znao šta želi zapravo. To je moje mišljenje o Juki. Juka vrlo dobro zna. Ja sam, to mi je čak i Juka rekao, kao on i moj čale su se baš družili i Hadžić u jedno vreme. I kaže Juka, kod mene je uvijek primetio neku odbojnost kao da ja ne želim da se družim s tom ekipom. A ja, mislim, meni on, ja Juku znam ljudi još pre nego što sam krenuo da zarađujem na YouTube-u. Znači, zbog Juke ja sam potpisao bolji ugovor
za kako se zove, za početak zarade na YouTube-u. Ja Juku znam od 2014. Evo 10 godina. Preko 10 godina znam Juku. Juko uvek imao dobru nameru i uvek je bio hustler. Uvek je teo da nađe neki način da zaradi tu paru. Meni su, brate, najsmešniji momenti na YouTube-u i najzanimljivije drame i svađe bile Jukine, brate. To što Juka znao kako da upali, brate, masu. Znaš, Juka je znao, brate, da tamo slaže, brate, da nema jaja i onda pusti, brate, ono, da publika radi svoje. Znaš. Tako da, verujem da Juka nema lošu dušu, samo imao je loše društvo i teo je na sve strane u isto vreme. I vidio kasnije da jebi ga, ne može baš tako. Sad, hvala Bogu, ima i decu, mislim ima ćerku. Ako se ne varam, ima ženu, da su živi, zdravi, to je najbitnije, brate. Sve ostalo, dođi, prođe, pregledi odu, dođu, spuste se, podignu se. Ima porodicu, to mu je najbitnije, brate, da samo da su živi i zdravi.